U gradskoj kući u Nišu priređen je doček za pobednike takmičenja Srbije u ritmu Evrope. Niški srednjoškolci i njih 12 bili su najuspešniji u konkurenciji 20 gradova iz cele Srbije, predstavljajući Tursku. Oni su se iz Sombora, gde je takmičenje održano, vratili puni utisaka. Pa bilo je stvarno super i mnogo smo se lepo proveli, združili. Mnogo smo sad postali bliski kao prijatelji. Mi smo, znači ja... prijateljicu koja isto peva i mi smo vežbali sa Nasikom Mišom koji nas je spremao i mi smo turski jezik naučili tako što smo imali tekst koji nam je on spremio poslo i tako smo naučili ovaj tekst turski jezik. Zahvaljujući pobedi niških srednjoškolaca, Niš će sledeće godine biti domaćin ovog takmičenja. 20 gradova će se sliti ovde, 20 ambasadora, medijskih kuća, promovisali su grad, a ne sebe, glasanje je polovično, jedna polovina ide od strane žirija, druga polovina ide od strane publike, 40% od 10 mestova ostaje u gradskom budžetu, nekako smo se dogovorili da se od tih sredstava renovira neki vrtić ili neka škola. Takmičenje Srbije u ritmu Evrope organizuje se od 2008. godine, a svake godine ambasade same predlažu grad koji ih predstavlja. Nišlije su ove godine nastupale sa pesmom I da mogu Emine Jahović, koji su izveli na turskom jeziku.